Ženski futbolski klub Jedinstvo u ponedeljak je počeo pripreme za prolećne neopravenstva druge Lige Jug. U ovom prelaznom roku klub je napustila Milica Popović, koja karijeru nastavlja u Zemunu. Uprava Jedinstva je reagovala i dovela tri iskusne igračice, koje će biti veliko pojačanje. Ambicije su jasne plasmanu u viši rang. Pre dva dana krenuli smo pripreme sa najvišim ambicijama. Ambicije su da ostanemo na ovom mestu gde se trenutno nalazimo, a trenutno se nalazimo na prvom mestu druge, druge Lige Jug za, za žene. E, Nova imena doveli smo dve igračice e, jedna kapitan radniškog iz Niša, iz višeg ranga e, so, Sonja Marković e, druga je iz Knjaževca takođe kapitan e, Jelena Miladinović e, pratili smo Aleksandru Marković koja je naša nekadašnja igračica koja ima iskustva igranja i za reprezentaciju. Nažalost, Milica Popović je otišla, otišla je u viši rang, želim joj sve najbolje u nastavku karijere, da prezentuje naš grad, da daje golove kao što je ovde davala. Šef stručnog štaba Miladinović ističe da je uz ova tri pojačanja jedinstvo favorit za plasman u viši rang. Plan rada je brižljivo pripremljen, a dogovorene su i trening utekmice plan rada pripreme smo počeli u ponedeljak zvanično pre toga smo trenirali što bi naš što bi mi piroćanci rekli čisto da se ne iz forme sakupljali smo se dva puta nedeljo igrali fudbal i mi s njima i tako održavali neku forme vrstu forme sada ostaje da radimo i da se dobro spremimo prva prijateljska utakmica je međunarodnog karaktera dolazi nam Paldin Plovdiv, sad su već lokomotiva, mislim da su promenili sponzora. Utakmica je zakazana za 1. mart od 13 časova u sportskom centru u Caribrodu, u Dimitrogradu. Posle toga imamo utakmicu protiv Lavice iz Leskovca, mislim da je narednog vikenda. 7. i 8. mart se pada verovatno, to je njima generalna proba. Nam ostaje posle turniru Veliko Trnovo-Bugarska, gde su četiri ekipe prisutne, mi, poljska ekipa, makedonska i domaćina. Devojkama treninzi ne padaju teško. Naprotiv, golman Marija Georgijevi ističe da su jedva čekale početak pripre. Trudimo se, nama je drago što, smo, što su počeli treninzi, jedva smo čekale da krenemo. Trudit ćemo se naravno da upadnemo u prvu ligu i da ćemo sve od sebe za prvo mesto. Mogu li ste neka pojačanja, znači će to? Da, naravno iskusne igračice, treba nam malo iskustva, mi smo najmlađe, tako da prijeće nam to. Prolećni deo prvenstva druge lige Jug za futbalerke počinje poslednjeg vikenda u martu.